Otvorite mi sad to lepo da se pozdravim. Nemojte mi krupnjak bez da... bez da se izljubimo u kadru. Mnogo te volim, stvarno. Ja tebe. E, ali znaš zašto? I to nije čudna ljubav, to je samo ljubav. Ali znaš zašto? Ljudi ponekad samo pred kamerama emituju ovakvu prisnost, neku emotivnost, neku dobru energiju koja se dešava između njih. Ja imam utisak da sa jednim dobrim dijelom mojih gostiju, a i sa tobom i sa mamom, svaki put kad se sretnem imam neki dobar, neću da preterujem, a čak je ponekad i više od toga, kontakt, dobar razgovor, dobre emocije i dobre želje i za taj dan i za budućnost. I to mi je jako bitno i hvala ti što si takva. Pa, ali to nije do mene. Ja funkcionišem malo na kao ogledalo, a to je bukvalno isključivo do tebe. Toliko mi je milo kad ti vidim, pa bilo u bioskopu, u pozorištu ili ovde. Wow. Ali to je stvarno, ti praviš takvu atmosferu i u misiji i ovako. Čovjek sa dobrim namerama, mislim, prepoznaje se na kilometar. Da, hvala ti. Malo si po crvene. Ne, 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 nisam. Čekaj. Ajmo prvo o tim čudnim ljubavima, pa ćemo poslije ovim novim stvarima. Ajde, pa praznice nam stižu, možda nemamo snijega. Zašto? Ne, ali prvo da te pitam zašto i kako. Ta serija koja se zove Čudne ljubavi i evo pričamo stalno, pričamo dobra ova, ali ona je i lekovita i novogodišnja i lepa i ljudska i empatična i toliko je bila baš okarakterisana kao nešto vanredno i desila se tada i nije bilo nastavka. Imamo istu muku ti i ja. Ali što je najčudnije, vrlo ćemo to uspjeti posle da vežemo je sa Nanom, jer je isti problem zašto nema nastavka. Zato što negde smo shvatili, ne mi, ne kao ti i ja ili kao produkcija, nego negde je nastala neka fama što se tiče filmskih, serijskih programa i pozorišnih predstava, do jedan put nešto što je lepo i pozitivno je sramota ili nema dovoljno veliku umetničku vrednost. Ja se toliko suštinski s tim ne slažem. I verujem da nam treba mnogo više takvih stvari. Ne možemo da se držimo kao pijan plota, što se kaže, jedne stvari i nju forsiramo do kraja. Nego, hajde da eksperimentišemo sa žanrovima. Dakle, mi smo neki ljudi koji su toliko bogati sa kulturnim nasleđem, sa tim prosto koliko različitih pripadnosti imamo ovde. Zašto ne bismo pružili svakom po nešto? Mislim, bi to apsolutno promenilo i stanovništvo i kvalitet života. Sad, nadam se da će nas neko poslušati i početi od jedan put da se radi svega, posebno nečeg lepog i pozitivnog i optimističnog i sve ono što smo izlizali kao pojmove. Da, znaš šta je dobro kada je u pitanju ta serija, što ona može da se gleda kao film The Hours. Imam taj film. Ja sam ga gledao 17 puta. I on priča o nekim drugim stvarima, ali stalno nađeš neku drugu potku, neku drugu liniju. Jutro sam pregledao trailer i zbog tebe i zbog sebe da se podsjetim, jer ga gledam svake godine po jednom i to oko nove godine. To je samo kući. Da, i shvatim, ja pa ovo sam zove, pa gledaj, i ovo je u toj seriji, i ovo je u toj seriji, i Nikola Kojo je, jel tako, autor cijele te serije i ono kako je on vas sakupio, kako vam je dao mesto, kako vas je upario, je prosto zna on. Čarolija. To Nikola je poznat po tome. Po tome kao, prvo kao glumac, zatim i kao čovjek da ume da napravi tu atmosferu i da izvuče najlepše iz ljudi. I to zaista, ta atmosfera snimanja je bila neverovatna. To je bilo toliko radosti i veselja uprkos, ne znam, trenutku, svako je nešto privatno prolazi, jel, u svakodnevnom životu, ali kad odeš na snimanje, da se osjetiš nekako, sad je neki predah. I kad dođeš u emisiju, da se osjetiš kao gošće do koje nam je stalo. Pa ne, pa stvarno. Hvala ti puno. Pa kle. Hvala, stvarno imate najbolju kafu. Pa da ti kažem, pa ne, ja to sam pravim. Ja to napravim, pa ostavim da podgreju. Dobro, Boske, izvini, ajde, šta sad tu nema. Ništa, odkažite sve sledeće goste, ja ovde ostajem do daljnje. Ej, samo da ti kažem, bila nam Janica dobra pre neki dan. Kad smo kod dobrog. Kad smo kod dobrog i kaže ona, baš za tu seriju, kaže, ej, ali da nije bilo
Trivalić, ne bi bilo ni mene u toj seriji. Ti partnerski odnosi koje vam je napravio i te sve ljubavi koje je podcrtao, sva nerazumevanja, sva htenja, sve nemogućnosti, ali u skladu sa tim, ma to je život takav kakav je i ništa ni zlo ni dobro nema tu, nego samo tako nam se desi. I ako to prihvatiš ljudski i da voliš, onda to nek su i čudne, ali su dobre, jer su ljubavi. Koliko puta smo namaštavali šta se sa našim likovima dešava posle. I već imamo to negde u glavi i to jeste neka divna priča koja bi bilo božanstveno da se dogodi, ali... Sa tvojim likom nije loše da se desi. Mislim, Janko kao partner. Jo, Janko je božanstven, divan drugar, divan kolega. Pa i Nina Nešković koja, kao, mi smo studirale zajedno. Tako da svašta smo nešto zamišljali šta dalje može da bude. I to je, imamo neki svoj mikrokosmos. Dakle, naši likovi su... Posle toga još dosta živeli, žao mi je samo što nikad nije došlo to do publiki. Da, i kad sam baš rekao i to za Anicu, gledao sam i njen intervju, a mislim da je neko još od vas to spomenuo onim intervjuima poslije toga, rekao, toliko je dobro bilo na snimanju, plašili smo se da to tako neće ispasti u seriji, a kada smo odgledali, videli smo da je to ispalo još i bolje. Da, čekaj, pa ona scena u školi sa pevanjem. Ja danas svaki put tu se zaplačem, ali tu zapravo pustim suzu, svude negde tu čuči u oku. To i njih dve, Anica i Vesna na klupi. Pa joj, to je taj trenutak kad uzimam telefon i zovem svoju sestru i kao, Anja, volim te. Ali pele kao baba. Kako je bilo baba za vreme balkanskih ratova. Koji za vreme večera se okrene i kaže, jesi ti tranđa? Dobro, gledajte Čudne ljubi ove godine. Obavezno. A ti mi molite, daj neki hint, ako se bude desilo, da možda ima nada da se to nastavi. Jer ako išta treba da se nastavi, pored svog ovog dobrog, je ta serija koja je lekovita. Pa, mislim da je ovo trenutak kad oba treba da pogledamo u kameru i da kažemo... A koja kamera nas prati? Četvorka. Trojka. Pa eto, mi smo... Tvojim plavim očima se više veruje. Mi smo baš iskazali želju, volju i evo, Boško će da pomogne sve što može da pomogne. Evo ga. Dajte da nastavimo. Zared svih nas. Evo, ako ništa drugo, makar zbog nas dvoje koje stalno pričamo o seriji. E, dobro. Ajmo sad ovome što će gledati 11. januara. Sticajem okolnosti, prvog nije se desilo. Prvo mi reci kako je raditi s Ivanom Vujićem. Pa jako, jako je lepo zato što Ivana ima tačnu likovnu viziju. I mi smo već to radili 2019. Ona je pre svega neko ko je toliko, ja i dalje zovem profesorka, ja i dalje persiram, jer kao počeli smo da radimo na Anu 2019. Tada je izašla predstava, nažalost, krenula je korona. I ona ima tačno tu likovnu viziju kako to treba da izgleda i insistirala na tome da je to, da je tu najbitnija ta ženska crta. Iz svojih iskustava, iz iskustava glumica sa kojima je radila, različitih žena u našem poslu, i onda je Nana negde bio tačan odgovor za sve to. I uvek je otvorena za dijalog, kada nije otvore se za dijalog, jer nisam nija baš lagana, moram da se izvinim u to ime. Ali imali smo maestralnu ekipu s početka. I sada kako je došla ta obnova, ovo nije više ta predstava. Evo, uskočila je Andrijana Đorđević, Nikola Rakočević, Borjanka, koji su samo tu na slici. I to je sad jedna potpuno druga predstava u smislu trajanja, dramaturško-rediteljskih rešenja, novih likova, spojenih likova. Vanja Milačić sada igra tri uloge koje smo iskombinovali u jednu. Perfektna je u tome, mada kad Vanja nije perfektna. I ti novi ljudi su dali novu snagu, nov život. I to je sad jedna užasno konkretna, vrcava, duhovita, jeziva, zastrašujuća, bolna predstava. Sad ćeš to lepo. Prvo ono što mi je jako bitno, prvo, to je delo Emila Zole i prosto nekako dosta ljudi zna i nekako je blisko sa tim. Ali za one koji ne znaju,
o kome govori i o kome priča. A znaš šta hoću da te pitam? Zato što ako Ivana išta zna, ja sam je ponekad, znam je jako dugo, pa sam je ponekad u nekim čudnim situacijama koje mi nisu bliske pitao da li sam ja ispravan zbog toga što tako nešto mislim da je normalno ili treba da mi bude blisko ili ne treba. Tako da Ivana sigurno zna zašto je tebe izabrala. Vrlo dobro napravi psihološke preseke. E sad mi reci o čemu govori ovo delo. Viš kako sam ti sad... Da, dao si mi najnezgodniji šlagvort jer ja posle toga treba da izgovorim pa da igram prostitutku, kurtizanu, koja se predstavlja kao glumica. Ali, znaš zašto te pitam? Zato što, eto, baš sam to hteo da mi kažeš, zato što Ivana sigurno zna da ti imaš i tu snagu, da pored, ti si uglavnom uloge koje si igrala, su nekako uloge zasnovane na tome da po defaultu ti to možeš da odigraš. Plave oči, umilna, lepo osmeh i tako dalje. Ovo je jedna vrlo kompleksna. Kako je ona naslutila da ti možeš i ovo? Pa, ona se dosta referisala, njena studentkinja bivša je diplomirala kod nje sa tekstom Ioneska, Dečak koji kaže da, dečak koji kaže ne, Teja Buharić. I ona je odabrala mene da igram dečaka. I se zna to. I Ivana i ja se znamo još pre toga, ali tada je to videla i to je užasno interesovalo. I pošto Ivana prati sve šta rade, šta se dešava ne samo kod nas, nego i širom sveta, ja i dalje, prvo što sam pitala da li ste sigurni. Ona je rekla, pa ti si to već igrala. Nismo otkrili do kraja, ali kao ona je rekla da imam neku dozu bezobrazluka koje sam unela svakom liku koji igram. Onda sam ja objasnila da sam sa Zvezdare i da sam strastveni navijač Partizana, tako da možda do toga. Ali ne, slušalo na stranu. Nana je, to jest Ana Kupo, je neko ko, jako smo se dobro upoznale, ali da nisam imala sva pređašnja iskustva, stvari koje sam radila, nikad ne bih mogla na taj način da je upoznam, da nije bilo Grace iz Dogville, da nije bilo Daisy iz Velikog Gatsbya, jer ona jeste sublimacija svih tih likova, neko ko, to prvo deluje toliko slojevito i toliko božanstveno. Mi smo čak u ovoj verziji ubacili i pismo Emila Zole, nakon koga su ga ubili. Jer vrlo pije vodu, vrlo je tačno. To jeste, mi imamo jedno Mulan Ružovsko društvo koje je veselo, koje je šarenoliko, koje je tako bajkovito i živo, koji govore o moralu i poštenju, a suštinski su truli i samo gledaju kako će nekog da iskoriste ili šutnu. I onda sad imamo protagonistkinju koja bi trebalo da predstavlja sve što društvu ne valja. Neko ko je nemoralan, neko ko je oportun, neko ko je... A ti zapravo imaš osobu koja je negde rekla, evo, ja ću zaigrati tu vašu igru. Samo da vidite ko ste vi i da vidite kako sam ja produkt sveta koji ste vi hteli. A ovo je moj bunt. I ovo je moj trenutak da vam kažem, nije problem u meni. A nju opisuju kroz jednu kritiku da je ona zlatna muva. I kao zlatna muva to prolazi kao strašna kritika, kako si to mogao da kažeš. Ali suštinski, ako je ona zlatna muva, šta su onda oni? Jasno, jasno. Apsolutno smo na tragu onoga što i meni je stvarno... Retko govorim o onome što nisam gledao, ali gledam i danas ogledno i sigurno ćemo te zvati ponovo ovdje da pričamo baš o ovome. Ono što sam gledao... Samo ako ti se svidi, po tome ću znati. Da ti kažem, znaš zašto, namjerno sam napravio onaj šlagvort da vidimo, da, i onda sam izvukao, ja sam navijač Partizana, jao. Znaš, ima tu nekih snaga koje se ne vidi na prvu. Razumiješ, i nagrade su kod tebe došle na račun nekih žene iz epohe, koje su bile vezane za ljubav, ljubavne patnje i tako dalje, ali ovo je sad potpuno jedna druga dimenzija. Ovo je neko ko je sebi dao za pravo da to ispolje. To je ono što je meni užasno, kao stalno pitaju da li ti je dosadila epoha. Pošto ja se vrlo šalim, ja sam polu žena, pola epoha. Kako ja sam polu žena, pola epoha, dobro. Ali nije, zato što ja epohu percipiram samo kao okolnost u kojoj se nešto dešava, koja je još jedna
crta lika koji igraš. A to jeste kako on izlazi na kraj sa tim pravilima igre, moralnim načelima u kojima živi. To je nikakva razlika između danas, pre 200 godina, pre 50 godina, pre 20. Da. Nego je samo kako se neko snalazi u tome... Zadatim okolnostima i datim okolnostima. Tako da nije... Mislim da je velika razlika, nije mi se smučila epoha, zato što ja ne igram epohu, ja igram ljude. Tako je. I ova tvoja žena... Do kojih mi je stalo. Da, da, da. I ova, gledaj, ima neka priča nekim bitnim glumcima, kaže, oni su gradili uloge na... neki prihvataju sve, a neki grade svoju karijeru na odbijenim ulogama. Negdje sam pročitao i rekla si, dosta toga sam odbila. Jesam. Da. Stvarno, u ideji ima vremena, u ideji sigurna sam da će mi doći ono što želim i u ideji, ne, ono što ne želim da radim po bilo koju cenu neću da radim. Apsolutno. Pa mislim da je to kao za sve u životu. Ti moraš da budeš u potpunom dosluhu sam sa sobom, da znaš da... šta tačno želiš i šta tačno ne želiš. Čak i ako nisu toliko jasne kategorije, ti preispitivanjem znaš na toj duži dokle možeš da pristaneš na kompromisi ili ne. Tako da sve što sam odbila, sigurna sam da je dobro što sam odbila, jer me je izgradilo u osobu koju sam trenutno... Ali ima nešto što si odbila, sad ali ovo je voditeljsko pitanje, ali ima nešto što si odbila da se posle ispostavilo da nije bilo toliko loše i da kažeš, ovo sam odbila, stvarno sam baš napravila... Ali nisam odbijala samo kao zato što sam mislila da... nego zato što sam sumnjala da u tom trenutku bih ja to mogla da izvedem. Mislim da je to užasno bitno jer tako rasteš. Ako preispituješ, ako nisi siguran, nikad nisi siguran kao ja ću moći da odigram Nanu i to će biti to, ili ja mogu da igram Lenku, ali negde osetiš, stomak te nekako nikad ne laže, imaš taj prvi instinkt, procesuiraš, onda racionalno postaviš stvari i onda se vratiš na negde komunikaciju između mozga i stomaka i onda donesete konsenzus. Dobro. Ono što mi se činilo da ste doneli kao neki konsenzus je to što u Madlenijanumu se više i više popularnih naslova. Odnosno, Madlenijanumu se više i više barata sa nekim predstavama koje se čuju, iz kojih ljudi izlaze zadovoljni, o kojima pričaju i posle oni dovlači i novu publiku. Iako sa tom ulicom koja se asfaltira stvarno... Joj, molim vas, sredite tu ulicu, stvarno nije okej prema našoj publici. Hoće li neko popločati to kako treba? Nego, hoće da te pitam, godišnjica? Da. Meni su, ja idem na godišnjicu, pitam je dješnje, na godišnjicu Madlenijanu. I onda kažem, ne, ideš na godišnjicu, predstavu ideš na godišnjicu. I moram da ti kažem da je i zanimljivo i duhovito i vidim da je i publika to fenomenalno prihvatila. Rasprodato, dosta su zadovoljni i srećni zato što ništa od toga nije kao, nije bez pojnta. A beskreno je duhovito i neverovatno, mislim, za početak Bundalo i Ljubinka. Pa onda Vanja Milačić i Srđan Karanović i Ljuba. Mislim, to je stvar, ta cijela ekipa, naš divan reditelj Petar Jovanović. A čekaj, odnos, ima sad to na prvu te duhovitosti, ali ta duhovitost odnosa između tebe i Vanja ili Vanja i tebe, to mi je onako... Tupla. Ne, ali to je, Pera je bio božanstven na probama, zato što on tako jedan smiren, divan reditelj koji je već osmislio sve, sedi i gleda kako je nama beskreno sve zabavno. I što bi rekla Ljubinka, počinjamo da šmiramo, na Boga ne mislimo, mislim se sad će reditelj da kaže smanji, spusti, on ovako samo mi kaže jednu riječ i otvori mi cijelu novu dimenziju još razigravanja. I zapravo upravo je to. Ja sam, na primjer, u cijelom prvom činu, ja sam iza vrata. Tako da ja konstantno slušam Bundala i Ljubinku i te suze sa kojima izlazim nisu šminka. Ja plačem od smenja svaki put jer ne znam šta će da me strefi sledeće. Da li će stvarno Bundala u jednom trenutku da kroz prozor izvuče goluba ili ne. Znači to je stvarno nagazna mina od predstave kako se ne nasmejati na sceni. E, dobro. A kada je u pitanju ono što treba da dođe na televizor? Pa prvo, ima svega svašta. Ima svega svašta, kakva kovanica. Pa mislim da malo izađem iz konteksta svašta nešto. Eto, pa da.
svega, svašta. Ovo je disleksična verzija svačeg nešta. Svega, svašta, ajte, evo. Svega, svašta, to smo uveli smo. Uzeli, uveli smo. Pa počinjemo sada prvo da radimo u Madlenijanumu, isto s Ivanom Vujić, Staklenu. Opa. Da. Nakon toga bi trebalo, ja mislim, sad ove nove 2024. da bude premijera filma Vasilija Prekrasna i Ivice Vidanovića. To smo leto snimali. Vidim da si zadovoljna. Ja sam te pitala, Vasilisa, ti si rekla ne? To je o devojčici koja živi na selu sama s svojom bakom i svojom kozom Belkom. I to je na neki način bajkoviti prikaz, a zapravo je socijalna drama. I to je devojčica koja nema nikog i kada se bak razboli zapravo šta se dešava s devojčicom. I zapravo govori o... Zapravo, ja se izvinjam. Ne, strašno. Ali to je... Vidiš da te sve me gledamo. To je divno jer ti međuljudski odnosi koji se stvaraju zapravo govori o tome koliko neko može ti promeni život samo svojim pristupom, koliko ljudi pokušavaju da se izbore sa svetom u kome žive trenutno, neokolnostima, voćnjacima koji su propali, nemogućnosti života i opstanka ili snabdevanja svoje porodice, u socijalnom okruženju u kome se nalazi deca koje su već, čim je neko drugačije čiji ga odbacuju. Dakle, sve to je tako spakovano. Ja sam gledala samo sirov materijal na samom snimanju, jer kako smo snimali, tako su uređali kadrove da bi lakše bilo posle toga za montažu. Imam negde snimak na telefonu, gledam i kao plačem. Pritom, juče smo snimali, nisam u toj sceni, nije ništa. To je, tako te vozi ta nit da ne može da te ne pomeri. Da te pitam nešto, je li film delom i deči ili je samo za odrasle? Znaš, na tragu onoga što je bilo leto kad sam naučila da letim, koji je za decu i za odrasle, i ono privuklo toliko veliku pažnju, mi svi očekujemo da nešto i tako izađe ili ovo samo film za odrasle? Pa ovo, ja mislim da malo pocenjujemo decu. I mislim da bi to mogao da bude i nešto... Duško Radović, pozdravim se, to dokazuje i sa njihovim predstavama. Duško Radović, da li si gledao predstavu Ane Tomović, Beskrajnu priču? Nisam, gledao sam Dečak sa koferom i gledao sam... Ali gledaj, Beskrajnu priču. Pritom, vrlo mi je blisko, jer mi je to bila omiljena knjiga i film kad sam bila mala. Ana Tomović i taj ansambl i Duško Radović su uspeli da naprave od toga takvu jednu čaroliju da narednih 5 dana nisam mogla da dođem k sebi. Kao gostujem svuda zbog Nane, a pričam, evo, vidiš opet. E, pričamo što nam se priča. Reci mi za ovaj film, samo kad bi trebalo da se desi i na kraj mi daj mi specifikum. Decu, pocenjujem, shvatam da mogu da povedem i svoje... Možeš, ali spremi se na razgovor posle toga, jer glavna aktorka nam jeste, glavna junakinja nam jeste jedna devojčica koja je nevjerovatno darovita, koja ima 12 godina sad već. Ja suštinski ne bi trebala pričam o ovom previše, ali je ne mogu da izdržim, pa se sve nešto nadam da će to kao pogurati Ivicu da što pre završimo film, da što pre izađe film, jer sebično prvo ja želim da ga gledam. Dobro. Jer mislim da je to nešto... Bukvalno moram da sednem pored tebi i da najavimo još ovo nešto što si mi rekla, da je film koji je već izašao, bio po festivalima. Isto Ivice Vidanovića, pisao je Rok Radiša, koji da tumači i glavnu mušku ulogu, Momak i devojke, isto je neko malo dete koji igra, ko šta ja sa decom. Tako da trebalo bi da valjda doživi neku bioskopsku, isto je romantična komedija, tako da je i duhovica. Znači, gledat ću ja sa ljubavlju, izvoli. Hvala ti najlepši. Ovo je meni od tebi od mene. Ovo je meni od života, hvala. Idemo na reklame, a potom se bavimo muzikom. Veraja se već spremio ovde. Tražimo, gledamo, slušamo, pronalazimo i neke nove mlade ljude. Za neke druge su oni već previše i poznati. Vidimo da je grad izlepljen plakatima ovde za novu godinu. Ja kažem da vidim ko je taj, koga svi čekaju negde za novu godinu, a znam i šta može da peva, od ponao gitaru.
za mene idemo ka novoj godini, a za druge ne znam. Znači njega slušamo za novu godinu, 29. slušamo šta? Dram i Dolores, da? Pre toga smo kod mene na predstavi. Dobro, ok, imamo program, to mi je bitno. Daj ti mi reklamu.